Koliko, okej, okay, jesam li ja ubica? Okej. Okay. Isti kurac! Slično, šta mi se dešavalo, još gore mi se u trojku dešavale stvari. Još gore! 30 puta gore! 40 puta gore! Ja ti ništa nisam priređivala. Ne razumijem! Neuporedivo gore. Najgore. Isti kurac sve bilo. Pričali za mene. Isto, jer ti ja ništa pa ti nisam ne znaš što su ljudi meni govorili. Ja ti ništa nisam prevređivala. Oj, ništa. Ti ne znaš što su mi sve izgovarali, šta sam, kako su me navode, pokušali da me predstave. Samo čisto da bi te i to poremetilo, jer ti ne pravim ljubomorne scene, zato se navodi ovde. Da sam ovakav, da sam onakav, da je ovo, da sam... sve ovo što dan danas pričaju. Navodi su tu zato što ti nisam priređivala ljubomorne scene i zato što nisi bio glavonci. Hoće da me ispamete, to je problem. Zato su tu navodi, ali nemam problem s navodima, ja mogu sve da ti dokažem i napolju. Pa da vidimo da li sam te slagala nešto. I ti i ovi ovde što pričaju da te lažemo, ali ne mogu više sebe da opterećem, dovoljno sam se ovde opteretila i iscrpla. Nego ti ne pravim ljubomorne scene, pa šta će drugo nego navode, ali nema veze. Ne priređujem ti ovde prevare, da idem s drugima, da se muvam s drugima, da šetam s drugima i da gledam u druge normalno na žurku. Normalno. Nemam ove godine djevojku za koju će da mi kažu, e jebo ti ovaj. Ovaj ti je jebo, evo ti ga tu. Njega je voljela. Nema to, ali to ne može. Bila je jedna takva i to me ne interesuje više u životu. Ja ti se ni napolju nisam probleme jebala, prave, nisam kim, ni samo ja mi prave probleme, problemi stvaraju, to je to. Što se tiče podrške porodice. Nikad ne, nisi sam... Znači, oni će tu biti, pa će tu biti. Napolju kad izađem, riješim. Minus su mi postali da... znači, koje su to laži, druže? Ta Mina ih je blokirala, ko što ste pričali ovde, šta sve nije radila. Ja sam rekla, nikad neću da te dovedem u situaciju. Niti da biraš, niti da ti pravim problem. Evo, ako toga sam loš, dajte, evo, nominujte me, dignite me, idem odmah sad. Ne znam šta je problem. Izvolite, gospodo. Nije problem nikakav. Šta je bilo? Nikakav problem nije. Evo, ne morate. Sve je okej. Okay. Sve da mi se pravi ovakav frka, da mi se pravi ovoliki problem. Zašto, druže? Pa kad ti ja ne pravim problem, ko će onda? Ne razumijem, ne praviš mi ti problem i dođe Mina, napravi mi problem. Pa naravno. Zbog čega? Pa ona zna kako je mene čupala, kako sam ja nju gurao s kreveta i šta je to bilo i kakav je to haos bio. Ona to odlično zna. Ona to odlično zna. Ali ti možda oni iz svojih situacija kad ti vrištiš, praviš neke scene kao da te ubija neko. Kao da te kolje neko, kao da neko puca u tebe. Nemoj na mene sada. Ne, nego ti objašnjam šta može da bude, jer razmišljam šta može da bude. Ni to ne može da se uporedi šta se tebi dešavalo u trojku. A znaš ti šta mi se dešavalo? Ni to ne može da se uporedi. Jesi gledala? Čula sam dovoljno što sam čula. Jesi vidjela? Da ste se ritali i šutirali. Ne, nismo se šutirali. To sam čula. To sam čula. A ja ti ovde nisam vratila, niti sam ti moraš da vidiš nešto da bi tako pričala, da se ponašaš tako. Dovoljno što čujem. Moraš da vidiš da bi, ja znam, zato i pričam tako, a ti ne znaš, zato nemoj da pričaš tako. Okej, ja više ne znaš. E, dobro, važno. Ti ne znaš to. Važno. Rekla si, došla si ovdje, rekla si da me ne znaš. Kako sad pričaš tako kad me ne znaš? Pričam ono što sam čula ovdje. Nego ti govori. Da ne ričeš, da izgleda kao da koristiš svaku situaciju protiv mene, kao da ćeš da ne, namjerno... Ne, nego ti koristiš tako izgleda, situaciju. Možda se ljudi zbog toga, ti možda je to. Ti koristiš situaciju. Zašto? Što pričaš da izgubim da pare. Reality. Jel to? Što pričaš da igram i reality, da iskoristim. Zašto ja vrano jedna mala koristim situaciju? Zašto? Zašto? Šta meni da izgubim pričaš? Pare? Da stojim i... Da stanem i za tebe? To što si me slagao za pesme, zajebi me. Jel za to? Zašto koristim? Evo reci mi, zašto koristim situaciju? Ti mi reci, evo da ti ja kažem zašto. Ti mi reci. Evo. Ovi ne znaju šta će preulajiti. Kucam se i vraća na posao. Milanča, jel istina da se narod napolju krsti levom i desnom? Sobe. Jebem li ti su? Izgleda tako. Izgleda to. Zato što ona vrišti, kuka, koristi, evo vidiš. U, a. Možeš da kaješ? Uđi na...